bilo i toga i u moje vreme, ja sam došao iz Hrvatske, ja sam imao veliki problem da se prilagodim doslovno jeziku u Srbiji. Mene su prva 4-5 razreda kidali od batina, ali nisam uzeo pištolj i ubio nekog, mogao sam i ja šestarom. Našao sam drugi način, kasnije jačaš po udarište i nekog, pa taj neko kad vidi da mu nije prijatno da ga udariš, onda neće tebi da čini ono što ne prija ni njemu. Ali i to je kritično. Kritično mi je i to je eto, možda najbolji pokazatelj našeg srozavanja. Devojčica koja je ranjena u toj pucnjavi. Snimak iz bolnice, prva stvar koju je to dete uradilo jeste da se snimilo za TikTok uz neku od pesama koje su jedan od faktora koji dovodi do toga. Znaš, kao da neguješ đubrivo iz koga raste korov koji te jede. Bolesno je sve, meni stvarno kao da mi centrifuga umjesto želuca i jako sam nervozan da govorim o ovom, verovatno previše crven, ne znam. Dosta roditelja se meša u sistem obrazovanja i postoji razne teorije zavere oko ovih slučajeva što su se desili. Mnogi krive medije, krive štampane medije, televiziju sa tim reality programima, društvene mreže. Neko tvrdi da su u pitanju neke sekte i tajne organizacije koje opet preko društvenih mreža upućuju poruku deci. Šta je sve od toga istine? Neko traži da se ukinu prava dece, zakon koje su se zalagale nevladine organizacije. Ne znam, kako se meša u sistem obrazovanja? Pa, u suštini mi imamo preveliko uplitanje roditelja u obrazovni sistem. U tvoje vreme je sigurno bilo drugačije. U moje... Izvini, u moje vreme je bilo da ti pričaš, a on priđe nastavnik istorije i odveli ti takvu povratnu dandaru po temenu da ti pukne glava i ti više ne pričaš. Pa jeste, gledao sam juče... Ili te gađa medicinkom na fizičkom, jer pričaš, okrićeš se i on te pogodi, ti padneš dole, prospeš se i ništa, ustaneš kao da ništa nije bilo. Da, to nisam prolazio, pošto mene lopta ni u tom formatu nije nikad baš nešto htela, zato danas radim kao novinar, nisam fudbaler. Ali gledao sam jedan video klip juče, možda je sniman tamo 60-ih, 70-ih, ne odobravam tu vaspitnu metodu, ali je simpatično bilo pomalo. Klinac je završio 5 razreda osnovne škole i onda je rekao, pobegao sam iz škole, učitelj me tukao, nisam znao matematiku, završio sam 5 razreda osnovne škole. Moj učitelj Nenad Ćirković me je tukao, on je jako dobar čovjek, da me je tukao malo više, završio bih ja svih 8. E sad, oči.